sam naručila nešto sa eBay-a. Jer sam mislila da će biti vrlo zanimljivo da vam napravim video sa tim. I ja se nadam da ćete uživati. U delovima i onda je vi sastavljate, jel? I sad sam ja mislila da je zajedno sastavimo i ukrasimo, dekorišemo zajedno i da se malo igramo s njom, a vidjet ćete već kako. Ali hajde prvo da pogledamo mi delove koji su došli uz ovu kao sklop, ja, ove zen baštice. To inače može da vam služi za otklanjanje stresa, a može i da služi kao recimo neka dekoracija u vašem domu. I hajde da vidimo kako izgleda ova. Dobijete ovako kamenčiće razne u ovoj kesici. Tako da ću ja da ih otvorim i da ih stavim ovdje na kutiju. Ove kamenčiće možete da nađete i u bašti svojoj. Neki ukrasni kamen.
kineska, japanska na njemu. Zatim ima kao ovaj neki hram mali, japanski hram. Baš je zanimljivo. Ne znam koliko možete da vidite, ali približit ću vas posle kad napravimo sve to. I šta je ovo? Ovo je mali, ovo je mali mostić. Pogledajte kako je sladak. Ovo je neka plastika. E sad dobijete i jedno drvence koje mora da se ovako ispravi. Na ovom pančiću malom. Baš je zanimljivo. Evo. I dobijete ovako četkicu jednu s kojom posle možete taj pesak koji dobijete da vrlo je mekana. Mogu vam reći. S njom možete da četkate tu baštu. Dobijete male krabuljice. Tu. Drvene. I dobijete vrećice peska. Da je ovo beli pesak, ali vidjet ćemo kad otvorimo. Da, ali malo se prosipa, morat ću da stavim ovdje. Možete da aranžirate vašu zen baštu. I sad ćemo mi to da uradimo. Dobro, ovo sam malo isprljala, ali svejedno morat ću da perem ovo ćebenice.
Sada ćemo prvo da iskrapuljamo ovaj pesak. Možda malo da protresemo. Čini mi se da je moglo još malo peska da bude ovde. Sa četkicom mata mislim da treba malo sa ovim, treba da ima malo više peska. Da bi se lepo šaralo s njom. Ne znam koliko možete da vidite s obzirom da je beo pesak. Da li može nešto da se vidi, možda treba ipak da ukrašavamo samo. Da ređemo ukrase. Primer
mogli bi ovo drvence da stavimo ovde u ćošak. Drugi ćoškić da stavimo ovaj hran. I sad možda bismo mogli da stavimo ove kamenčiće oko tog hrana. Ovde. I sad ovaj ostatak možemo da ukrašavamo. Ne znam kako vam se sviđa ovo. Približit ću vas da vidite. Evo kako sam ja uredila zen baštu.
može da stoji na nekom stočiću i onda kada želite da se opustite, grabuljate malo. Nije bilo skupo ovo. Tako da, samo mislim da ove grabuljice ili ovaj pesak nije baš efikasan. Čini mi se da sam viđala malo bolje zen bašte koje su mogle lepše da se grabuljaju. Mada ja nisam ni pročitala ovde da li nešto piše, da li treba još nešto, mislim da ne treba. Možda treba neka tehnika, ne znam. Sad samo zamislite